Da li znaš priču o hladnom, gladnom zmaju? Naravno da znaš, pa ti si vozio bager i našao ga. Evo čega se mama seća. Bio jednom jedan mali plavi zmaj, ali je jednog dana predugo leteo i zaboravio je da jede. A zmajevi su takvi, isti kao mi. Ako ne jedu, kada im mama spremi ručak, njima se u grlu vatra ugasi, a krila oslabe i ne može da leti. I tako je plavi, hladni, gladni zmaj zaspao pokraj puta, baš kod polja makova, tamo gdje se ide za Trstenik. Zmaj, njemu je kvrčao stomak, ali imao je sreće. Ti si tu vozio svoj bager, a kad si video hladnog, gladnog zmaja, ti mu nisi prišao, jer se divim životinjama ne prilazi tek tako. Ti si ostao u bageru, ali si zmaju doneo punu kašiku voća. Rekao si, zdravo, došao sam da ti pomognem. Da li voliš jabuke? On se nasmejao. Da, ali mi one neće pomoći. Sve je pojeo. Da li voliš kruške? Da, sve je pojeo, ali mi one neće pomoći da letim. Da li voliš Boston? Da. Njam, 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 njam. Ali mi ni oni neće pomoći da mi se vatra u grlu upali. Da li voliš maline? Da li mi neće pomoći da mi se vatra u grlu upali? Da li voliš limun? Limun ne volim. Malo sam manje gladan, rekao je gladni, hladni zmaj. A treba mi nešto vatreno, da me plamen u mom grlu ponovo zagreje. Jedno prase je prošlo pored njih. Ne jedem. Onda je pitao prošao. Ali pravio se kao da ga niko nije primetio i pobjegao brzo. Zmaj je odmahao glavom. Neće mi to pomoći. Jedna ovca iskočila iz kašike Dimitrijevog bagera. Dimi je gledao zmaja, a zmaj je rekao, ne volim. Neće mi ni to pomoći. Ne. Dimi je dobio ideju tad, je tako duša? Rekao si, čekaj, moram da pozovem moju babu Olju. Ona zna lek sigurno. Baba, vidi, našao sam zmaja. Tako si rekao, jel da? Zmaja? Pitala je baba Olja. Stani. I zagrlila ga je jako. Pokušavala je da ga je sakrije iza sebe, ali se Dimitrije nije plašio ničeg. Pažljiv sam, rekao si babi. Ugasila mu se vatra u grlu. Da li možemo da probamo da mu damo one paprike koje ja ne smijem da diram? Ti si mi rekao da su one ljute, ali možda zmaju pomognu. I baba Olja je iskoristila priliku. Čim je približila saksiju sa crvenim paprikama, odmah je pobjegla sa Dimitrijem. I tako su se oni sakrili i gledali iz daljine. A zmaj je probao prvo jedan griz male crvene paprike koju je gajila baba Olja. I jedna iskra u njegovom grlu je zasijala. Ovo je jako ukusno i on je smazao cijelu ljutu papriku. Onda još jednu i tako je cijelo drvo smazao. I u njegovom grlu je počela da greje jaka vatra koja ga je cijelog zagrijala. Da on više nije bio ni hladan ni gladan. I tako je on raširio svoje moćna krila i poleteo, zahvalan za pomoć. Nikad se nije vratio tu, jer nikad nije dozvolio da ne pojede ono što njegova mama spremi za ručak. Od toga dana svake godine na tom mestu Dimi i baba Olja su sadili crvene paprike za slučaj da zmaj sleti, da može ponovo da se vrati svoje porodici. Srce moje. Ti si babina lutkica.